samo najpotrebnije. Si ti to htio od mene da pobegneš? Kofer u ruke, put pod noge. Posle svega. Pamet u glavu. To sve mora da se vrati. Želim da vam saopštim da od sada nas četvoro radimo zajedno. Zdravo, Đuro. Vidim, ti si još uvek tu. Ja znam šta radim. A radim samo ono što ja želim. Levo, desno, gore, dole. Ideš na robiju, moj sokole. Mislila sam da smo nas dve prijateljice, Antonina. Da ti mi zabijaš nož u leđa. Ne dozvolio nam učitelj da postane gradonačelnik. On ne veruje u Boga. Ovo je možda poslednja prilika za nas da rizikujemo sve kao nikada do sada. Da manda mi kaže šta mi je činiti sa bratom. Umro.